višenamenskog robota budućnosti. Brat i sestra Aleksandra i Veljko Aleksić su svojim novim projektom po treći put osvojili prvo mesto na državnom takmičenju iz robotike. Kako funkcioniše njihov robot, pokazat će nam koleginica Katarina Tabaković. Katarina, dobro jutro. Šta sve može da uradi i gde može da se koristi ovaj robot? Bojana, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledaocima. Robot Ava Rover V1, kako su meni objasnili, može da se koristi u gotovo svim industrijama, a kompletno programiranje za svega nekoliko sekundi može da uradi bilo ko, čak i osoba koja nema nikakva informatička znanja. Ipak, više detalja reći će nam Veljko i Aleksandra Aleksić, učenici elektrotehničke škole Nikola Tesla u Nišu, koji su i napravili ovog robota. Dobro jutro i hvala što govorite za Prvu televiziju. Evo na samom početku da vidimo gde sve može konkretno da se koristi robot. Pre svega, dobro jutro vama i svim gledalcima TV Prve. Pa, kao što ste već i sami rekli, on se može koristiti u gotovo bilo kojoj industriji. Može se koristiti u vojnoj industriji, što naravno govori njegova boja. Može se koristiti za deminiranje nekih polja. Najčešće se smrtni slučajevi dešavaju usled potezanja sajlica poteznih mina, koje se vrlo često ne vide u gustoj travi, maltene se ne vide. I ako dolazi do tog potezanja, bolje da potegne minu jedan Ava Rover V1 nego da je potegne jedan čovek. Dalje, kako on funkcioniše? Naravno, prvo ćemo zadati glasovnu komandu da ustane. Samo moment. Znači, evo samo da objasnimo, on funkcioniše i preko glasovnih i pisanih komandi? Naravno, naravno. Evo samo moment. Ustaj. Evo, zadali smo mu komandu, on je trenutno ustao, da kažemo, probudili smo ga. Naravno, on nam kako može odgovarati na glasovne komande, to jest izvršavati nešto što smo mi glasovnim putem zadali, tako nam on može dati neku povratnu informaciju. To ćemo prikazati uz pitanje kako se zove, nam se on predstavi. Kako se zoveš? Ovo što vidite trenutno, sama robotska ruka je zapravo Miroslav, a ceo sklop se zove Ava Rover V1. Dalje... I sada, on ima i sistem za dezinfekciju, je li tako? Da li možemo da vidimo kako to funkcioniše sada? Naravno, sistem za dezinfekciju se aktivira isto glasovnim i pisanim putem. Imamo dva načina. Prvi je sa UV lampama. Počni sa dezinfekcijom. I evo, on je aktivirao svoje UV lampe. Takođe, postoji komanda za aktiviranje dezinfekciju s pomoć nekog dezinfekcijonog sredstva. To mogu odmah prikazati. Prskaj. I evo, on je aktivirao svoju, da kažemo, pumpu. I on zapravo sada vrši dezinfekciju, je li tako? Već je krenuo. Tako je, sad ćemo obustaviti. E sad, ja sad moram da pitam i Aleksandru. Aleksandra, kako ste došli na ideju da napravite ovog robota i koliko dugo je trajalo? Pa trajalo skoro 2 godine sama izrada robota. Na ideju smo došli tako što smo usled informacije da veći broj strada, ljudi strada usled deminiranja polja i u samim rudnicima se dešavaju i mnoge nezgode, pa nam je palo na pamet da napravimo ovakvog jednog robota. I ko vam je najviše pomogao? Najviše smo učestvovali mi, naravno naš mentor i naš otac. Otac nam je pomagao oko samo izrade konstrukcije robota. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Evo, mi smo videli kako funkcioniše robot Ava Rover V1. Ja samo moram da kažem da sam pre našeg uključenja probala da pokrenem robota. Zaista je vrlo jednostavno, u to ste se i vi uverili. I toliko za uključenje. Bojana? Hvala. A u susret Nacionalnom danu borbe protiv raka